Ništa više ne treba reći nego muzička škola, škola sa dušom. Odande nam dolazi nova direktorka Srednje muzičke škole Jovan Bandur, Jelena Cvetić. Jelena, dobar dan i dobro nam došla u naš studio. Dobar dan i lepše vas našla. Pa evo ovako za početak da započnemo jednim sjajnim događajem. Tačnije, sjajna svečanost u Velikoj dvorani Centra za kulturu održana je povodom početka školske godine i primili ste čak 151 đaka. Naša ekipa je bila tamo i zaista je bila sjajna atmosfera. Pa jeste, shvatili smo svake godine se uvećavamo, rastemo, tako da nam je naša sala koncertna, da kažem, na sreću postala tesna i mala. Mi lepo sarađujemo sa kulturnim centrom, to su naše prve komšije, tako da sam došla na ideju da tamo organizujemo. Sala je bila krcata, puna, bilo je lepo, svečano, onako, deca su bila zadovoljna. Svi profesori su se tom prilikom upoznali sa svojim novim đacima. Mi smo im obezbedili neki simbolični poklon, notnu svesku sa QR kodom našeg sajta gde će moći non-stop da budu obavešteni sa svim aktivnostima koje se dešavaju u školi. Tako da, eto, vidim da se svidelo i roditeljima i deci, a i kolegama. Svi su onako zadovoljni. I to će, nadam se, postati tradicija. Pa ja se nadam da hoće, jer naša, kažem, sala ne može da primi kad dođe svako dete, njih 150, pa dvoje roditelja, to je već skoro 500. Tako da i naši kolege, kojih je bilo oko 50, koji su ove godine primali prvake, puno je zaista bilo i nije dugo trajalo. To mi je bilo najbitnije, pošto treba svako da izađe na binu, da svaki kolega, svako dete. To smo sve u manje od sat vremena stali i tako da, eto, svi smo zadovoljni. I sve je prošlo kako treba. Moram da iskoristim priliku da vam čestitam što vaša karijera ide uzlaznim tokom i da kažem da ste ove godine zvanično postali direktor muzičke škole i da vas pitam, naravno, kako je to preći iz učionice i rada sa decom na jedno ovako preodgovorno mesto? Pa još uvek ne znam da vam kažem kako je to. 25 godina sam bila u nastavi sa decom, radim i u školi i imam i Hor Vokal Kids kojima sam aktivna i sa tom decom se vrlo intenzivno i družim. Ali od juna kada je moj prethodni direktor otišao u penziju, ispunio uslovi i istekao mandat, preuzela sam 29. juna mesto rukovođenje škole. Tako da još uvek smo u nekim rasporedima organizacije. Mislim, počeli smo sve kako treba, ali mislim da će trebati jedan period da prođe da bi mogla da... Pa bit će mi verovatno teško, ali možda su ovo neki novi izazovi. Mislim, ne možda, nego sigurno. Tako da verujem da će i tu biti interesantnih trenutaka i da ćemo nešto uraditi dobro za školu. Ja sam sigurna da ćete biti podjednako uspešni kao i profesor i predavač. Pa, ja se nadam. Kakva je situacija u srednjoj školi? Koliko ste tu đaka upisali ove godine? 29 smo upisali. Mi imamo tri smera. Instrumentalni odsek klasične muzike, teoretski odsek i odsek od prošle godine, odsek za dizajn i produkciju zvuka. Ove godine smo raspisali samo za dva smera, instrumentalni. Tu smo upisali 19 učenika i 9 đaka smo na dizajnu. Tu po zakonu možemo 8, da toliko nam ministarstvo omogućava. 10 ih je bilo prijavljenih, pa smo uspeli jedno da prijavimo. Odnosno, ministarstvo nam je odobrilo još jedno to prekobroj, jer je bio isti broj bodova, tako da će ih ove godine biti 9. Jedan učenik je obnovio od prošle godine kao mlađi uzrast, tako da nastavu će ih slušati 10. Već evo, od kad je krenula ova školska godina, nekoliko roditelji, nekoliko već osmaka bilo da se interesuje za taj smer, tako da vidimo da je velika potražnja. Prošle godine kad smo otvorili, još uvek mnogi nisu znali, kasno smo čekali to odobrenje od ministarstva, to je bilo baš proleće, neposredno pred prijemni. Tako da mislim kako se bude iz godine u godinu da će biti potražnja sve više i da ćemo morati sigurno da se obratimo ministarstvu možda da nam odobri još jedno odeljenje, jer 8 je zaista malo. Tako da evo sad već koliko smo ih anketirali, mislim da će ih biti 15 sigurno zainteresovanih. To je sad septembar, tako da do proleća, ko zna.
Malo pre gostovanja, kada smo razgovarali, pomenuli ste koliko dece uopšte pohađa školu i koliko ima zaposlenik. To je stvarno jedan neverovatan broj, ćemo da kažemo. Pa jeste, da, 700 učenika imamo ove školske godine upisanih i 110 zaposlenih. Ja moram da kažem, pored naše matične škole u Pančevu, mi imamo 4 izdvojene odeljenja. To je prethodni direktor sa nama, saradnicima, ja sam bila i jedan deo njegov pomoćnik, pored nastave, sa ostalim pomoćnicima uspeli smo da dobijemo ta izdvojena odeljenja. Prve godine je bilo u Banatskom Novom Selu, potom u Jabuci i Starčevu, a poslednje i Dolovo smo dobili odobrenje. Tako da, eto, već 4 godine uspešno radimo u izdvojenim odeljenjima. U Novom Selu najduže, kažem 4, u ovim ostalima 3, odnosno 2 godine. Tako da, eto, ukupno sve zajedno nas ima 700 i 110 zaposlenih. I meni je drago da i toj deci iz okolnih mesta smo omogućili da mogu, ima tu jako puno talentovane dece i nadarene, koje mogu da ipak roditelji, ovaj tempo, ja kažem ludački, često kažem, radimo svi, ako ne više poslova, od jutra do mraka, tako da nemaju svi mogućnost decu da dovoze, odvoze bake i deke. Vidim da su još uvek taj servis radi, kogod može to, ali mnogo im je lakše kad u svom mestu imaju mogućnost. Tako da, eto, radujemo se. Organizovali smo ove godine, odnosno ja sam to smislila, da imamo roditeljski sastanke sa svim otcecima. Tako da, evo, posle vas sad idem, žurim na novi roditeljski. Svakog dana sam imala, juče su bili duvači, prethodni dan trzači, gudači, danas su klaviristi. Da čujem i roditelje, da vidim šta je to što je dobro, da zadržimo ono što nije dobro, da promenimo. Verujem, koliko god da se trudimo, uvek može bolje, ja sam toga svesna. Opet sam svesna da ne možemo svima, da se uvek budu svi zadovoljni svima, da izađemo u susret. Naša škola radi 6 radnih dana. Jednostavno, puno nas je, mali nam je prostor. Mi smo, često mi kažu, od ovih 5 prozora do ulice, gde stanete? Eto, stanemo, koristimo i podrum, to smo isto malo adaptirali i tu treba još nekih adaptacija kad budemo uspeli da dođemo do nekih sredstava. Ali ne kukamo. Mislim, mi volimo naš posao. Ja verujem, mislim, gotovo sam sigurna da svako od mojih kolega, svi koji smo završili tu muziku, izabrali tu pedagogiju, da je nešto najlepše kad deca i muzika, ta dva kad se uprepletu, da je to nešto najlepše. Zaista je to i suviše obaveza, ali mislim da je sada pravo vreme za ovo mesto i ovu funkciju. Pa, iskreno da kažem, nisam bila odmah za to. Kolege su me više bodrile i prethodni direktor, tako da i oni su isto rekli, imaš puno ideja, sad je najbolji trenutak, moja biološka deca, da tako kažem, su porasla. I eto, ja se nadam da ću da dam, da opravdam poverenje. Ceo kolektiv je gotovo jednoglasno glasao za mene, pa se ja nadam da ću da opravdam i njihovo poverenje. Sigurna sam u to. U sklopu muzičke škole postoji i muzičko zabavište, gde vi edukujete decu na tom nekom predškolskom uzrastu. Koliko tu ima zainteresovane deca i koliko je to uopšte bitno za jedno muzičko obrazovanje? Od pre 2 godine ministarstvo je raspisalo taj plan i program. Jako interesantno, samo što još uvek, to se ne zove muzičko zabavište, zove se pripremni razred, spada narodski, mi svi interno kod nas zovemo muzičko zabavište. Jako je lepo osmišljeno, kolege lepo rade. Evo sad sam, ja sam se potrudila i sa njima da nabavimo neki interesantan materijal, neke igre, memorije, radne sveske koje će deci biti mnogo, da im približe sve instrumente. Mi znamo da kad god imamo te prijemne ispite, najveća navela nam je na klaviru, eventualno gitari i violini, ali nama trebaju i trombonisti, i oboisti, i harfisti, tako da će kroz to, kroz te časove kolege da približe sve instrumente. Ideja nam je da dolaze te kolege u dogovoru s njima, da im prezentuju sve te instrumente i samim tim da urade neko muzičko opismenjavanje, da će prvi razred da im bude mnogo lakši. Tako da, ove godine smo upisali pripremni razred i u Dolovu. Tu smo imali isto zainteresovanih đaka. Dve grupe imamo pripremnih u Banatskom Novom Selu i 3 grupe u Pančevu. Tako da, eto, za sad ih ima jedno 70-ak. Još uvek se raspituju da li mogu da se priključe. Mislim, do kraja septembra da će moći, zato što kolege, oni su mali,
to nema ni ocenjivanja, moći će da se priključe i da se ovi drugarima koji su startovali od 1. septembra. Ali je sigurno veliki podstrek i motivacija da nastave dalje školovanje u muzičkoj školi. Pa jeste, koliko budemo negovali njih, imat ćemo već neku pripremljeniju decu, tako da mislim da će nam biti i lakše. Tako je. Čime započinemo sezonu u muzičkoj školi? Kojim koncertima i nastupima? Koncerte još nismo počeli da zakazujemo. To je neka praksa. Sad imamo našu koleginicu Jelenu Bircin. Ona nam je zadužena za organizaciju koncerata. Tako da se njoj svi javljaju. Baš sam s njom pričala. Uglavnom u septembru nema. To je tek onaj neko zatišje pred godišnje odmore. Svi tek tad kreću da spremaju ili novi repertoar ili obnavljaju nešto što su imali spremljeno. Tako da od oktobra će nam krenuti. Kogod je zainteresovan, naša škola uvek bila otvorena. I profesori sa fakulteta i studenti su nam se javljali. Tako da uvek mogu da kontaktiraju nju, da organizuju koncert. Naravno, naši profesori redovno sa svojim đacima organizuju koncerte klase. A od proleća će krenuti, ja kažem tako, to ludilo i takmičenja i koncerti. Imamo republičko takmičenje svakog proleća, a imamo i organizacije naše škole. Ove godine smo ga nazvali da se sva takmičenja zovu Mita Topalović i to će biti jedna cela sedmica. Mi ćemo na vreme da vas obavestimo. Vi svake godine vi to lepo ispratite. Od 15. do 22. marta to će da se smenjuju solo pevači, kamerni ansambli, harmonike, trzači i gitaristi. Tako da, eto, to će biti u organizaciji naše škole. To su sve međunarodne takmičenje, tako da sad već radimo na marketingu polako, pa ćemo videti kako će to proći. Da li su možda planirane neke adaptacije i radovi u školi? To uvek volimo da pomenemo i da pohvalimo. Jesu. Ja kažem, puno ideje imam i onda sam shvatila da moram malo da stanem. Ne može sve odjedan put, ne može. Sad smo malo, koliko smo uspeli, okrečili par ovih učionica najvećih koje se koriste za nastavu solfeđa, koje su nam najfrekventnije. Pa ćemo kako budemo uspevali, naravno, obratit ćemo se i gradu. Ali moram da kažem da jedan koji sam ja, ja sam inače i đak škole, znači i osnovne i srednje, tako da sam tu od svoje 7. i 8. godine i od fakulteta sam se zaposlila. Što da kažem, nisam ni izašla iz škole, ali problem je taj bio kad sam ja bila đak, taj problem još uvek prisutan je to da mi nemamo čekaonicu, mi nemamo gde nama deca da provode, mislim, najviše na srednjoškolce kada imaju pauze u časovima. To nam je onako jedan veliki problem i zbog bezbednosti, a i nije humano da provode na minus 7-8 kad dođe zima, da ne pričam po kiši, po vetru. Nije baš ni dobro da provode po kafićima non-stop, nemaju ni sva deca mogućnost tu. Tako da, eto, naša zgrada, vi ste isto bili naš đak naše škole, tako da sve vam je jasno, takva je, kakva je skučena, sve smo iskoristili, apsolutno sve kapacitete. Ostao nam jedino još Einfort, gde sam ja u razgovoru sa arhitektama došla na ideju da mi taj Einfort zatvorimo i da napravimo od njega čekaonicu. Također sam se obratila i Zavodu za zaštitu spomenika, pošto naša zgrada nije pod zaštitom, ali je spada u jezgru, tako da morali smo i njih da kontaktiramo. Dobili smo odobrenje da se taj pod promeni koji nije adaptiran, on je sav izlomljen, pločice, valovite su. Tako da, eto, tu ćemo da probamo da se obratimo, da njega sredimo, da adaptiramo, da promenimo te pod prvenstveno, zidove da malo tu vlagu sredimo, da zatvorimo sa nekim aluminijumskim vratima dvorište, samim tim ćemo energetsku efikasnost da poboljšamo neke lepe klupe. I onda mi došla sam na ideju da imamo neke elektronske table gde će roditelji dok čekaju svoju decu tačno moći da prate šta ima novo u školi. A isto tako sam smislila da na jednom da se čuje muzika od naših đaka sa takmičenja, sa javnih nastupa. Tako da čim uđete u muzičku školu, bilo bi lepo da se čuje ta klasika koja je svima nama prija. Zaista puno inovacija i puno ideja. Pa ja se nadam polako. Čast, ali moramo nekako da istaknemo i da prenesemo našim gledalcima koliko je zaista muzička škola posebna i koliko su posebna ta deca. Yes. I kako se razvija ljubav između zaposlenih, to jest profesora, nastavnika, između dece i njih. I to je nešto zaista što je retkost u današnje vreme. Jeste, pa posebni smo, moram da priznam, posebni smo i deca su nam posebna.
To su, da kažem, izuzetno vredna i hrabra deca koja su se odlučila da idu u dve škole paralelno. Znači, mi nismo tečaj, ja kažem, i možeš i na folklor, i na hor, i na odbojku, sve se deca upišu, probaju, ispišu se. Mi smo ipak škola, da imamo i dnevnike, i svedočanstva, i knjižice, tromesiča, kvartale, isto kao sve, apsolutno osnovno. I tako da su ta deca stvarno posebna. Mi to jako negujemo. Negujemo njih, znamo da kad god imaju tamo, kad su preopterećeni, imamo sluha, sve moje kolege. Tako da kad nisu stigli da navežbaju, nikad ih ne kažnjavamo. Puni smo razumevanja. Jednostavno, i na nastavi oni su jedan na jedan na instrumentu, to je jako retkost u osnovnim školama i u srednjim toga nema nigde. Da ne kažem da imaju po 30 đaka i solfeđa su nam grupe, znači to je do 12 do 15 učenika najviše, tako da sve možemo da vidimo. Čak i kad je neko dete na raspolaž, mislim, ja se sećam, čim uđem, odmah ih sve skerniram, odmah pitam šta je bilo. Ako vidim da mi se neko čudno, odmah ostavim sa strane posle da popričam. Pa mislim, to budu neke najbanalnije nekad stvari, a nekad i dođemo do nekih realnih problema čime se deca susreću, da li je to neko i u osnovnoj školi ili u parku, neko vršnjačko nasilje ili neki problemi u porodici. Tako da smo kao jedna velika porodica. Tako je, imamo i PP službu i to mi je isto jako bitno da tim roditeljima skrenem pažnju. Oni kad već idu u dve škole, imaju mogućnost da koriste sve benefite i kod nas i u osnovnim školama, tako da i kod nas isto psiholog i pedagog rado saslušaju svako dete i vidim da se dešavalo da nekad rađe dođu kod naše PP službe nego u osnovni, što je sasvim okej, nekom neko više prija i meni je to negde sasvim u redu. Bitno je da oni imaju mogućnost da znaju i da osete tu neku toplinu, da mogu da se požale ako ih bilo šta muči, pa smo tu, verujem, da rešimo lako. Tu ste i prisutni ste i onda su svi problemi rešivi, da ne kažemo u hodu. Jeste. Vokal Kids, moramo da pomenemo i naš čuveni gradski hor. Šta nas tu očekuje u narednom periodu? Gde vas možemo videti i čuti? Od sutra startujemo sa probama. I dalje smo u kulturnom centru, Izabinskom prostoru, pa eto, kogod je zainteresovan, od 5 do 15 godina. Četvrtkom od 20 časova i subotom od 11. Pa svašta imamo. Već imamo, samo da se setim, mislim da je 16. Ja sad sve moram da pišem, ne mogu više. Nismo se ovo dogovorili. Ovo se nismo dogovorili. Mislim da smo 16. Beograd na vodi organizuje Dečiji sajam na otvorenom, pa ćemo tamo imati polučasovni naš koncert. Znam da je samo vikend, to sve imam zapisano, ali dobro, to mi isto obaveštavamo sve naše fanove i na Instagramu i na Facebooku. Tako da, eto, to imamo. Takođe, Nurdor nam je poslao isto kao i muzičkoj školi. U našem gradu 23. će organizovati neku humanitarnu manifestaciju, tako da ćemo se i tu odazvati. Mi se svude, ja kažem, mene kad pozovu, evo sad isto tako i za muzičku školu, ni ne završe, da li bi mogli? Ja kažem, može. I onda se sve lako dogovaramo. Gledam da ta deca isto tako i za muzičku školu, da što više, lepo je naravno učionici, nama je svima lepo, ali što više mislim da treba da nas čuju ljudi i za nas i za tu našu decu, jer kad su već toliko vredni, naša deca vežbaju i preko leta i zimski raspust nam je non stop pun đaka i pun kolega, bez obzira što ne moraju svi da budu tu. U zimskom raspustu imamo dežurstva. Oni dolaze čak iz Beograda, kolege, vežbaju sa svojim đacima, tako da je to stvarno lepo videti. Tako da treba i da ih promovišemo. I jedan pravi način da se deca, da tako kažem, odvoje od mobilnih telefona, pametnih uređaja, mreža i svega što ne donosi ništa dobro današnje deci i odrastanje. Pa jeste, slažem se. Mislim da je muzika nešto najlepše što oplemenjuje dušu i tako da može samo da im pomogne u njihovom odrastanju. I 6 godina koliko traje muzičko osnovno obrazovanje nije malo, tako da eto, dugo smo zajedno i deo smo njihovog detinjstva i odrastanja. Jelena, hvala vama najlepše na ovom gostovanju. Naše druženje tek počinje i u narednom periodu ćemo se, nadam se, viđati sve više. Nadam se ja, hvala. Hvala vam.